Po tradiciji u drugoj nedelji avgusta prozivkom igračica ženski rukometni klub Pirot započeo je pripreme za novu sezonu. Na prvoj prozivci nikad više ljudi. Ima važnih novina. Kao što ste sami videli, doveli smo trenera iz Niša, tačnije iz Nise. To je Darko Cvetković koji je godinama radio u ekipi na ISA, to je sa podmolotkom. Tu je došla i Anita Čampa koja će biti registrovana kao igrač i koja će biti u upravi kluba. Kao što ste videli, to su sve naša mlada deca i drago mi je da smo u što većem broju. Naš cilj je da oformimo, da prikupimo što više naših igrača, da osvojimo neke važne ciljeve, da kažem, da osvojimo prvo mesto, Bože moj, ako Bog da i veći rang. Ali osnovni zadatak je da što više naših igračica igra u prvenstvu. Novi trener Darko Cvetković je 17 godina radio sa mlađim kategorijama Niške Neise. Kako kaže, akcenat će biti na radu sa mlađim igračicama, a žele ekipi da usadi pobednički mentalitet. Ja i u životu ne volim da gubim, znači, ni karte kad igram, niti domine kamoli, znači, teška srca i na terenu pružim ruku, ali stegnem onako što kaže muški, znači, volim, jednostavno, pobednik sam, u horoskopu sam jarac i dosta sam bandoglavi, volim neke svoje principe da isteram, naravno, to će moja druga strana, što kažem, porodice, tako sam i nazvao, jer od danas smo jedna porodica velika, vole bih samo kad bi me iz dana u dan, iz treninga u trening, krenuli da prate i sve će biti to kako treba. Još ne znamo kad će prvenstvo, to ćemo saznati, ali plan priprema koristit ćete čujem kej. Koristit ćemo ovde, znači svak ponedeljak, od ponedeljaka do subote, čači ja ću da vidim i sa Ivanom, subotu ćemo da uključimo, znači imat ćemo nekih 7 do 8 treninga, znači nedeljno. Treninze su trajati 2 sata, pola sata, znači pre ulaska u salu, radit će se napolje, radit ćemo malo tu istrčavanja, sve, u sali ćemo da radimo razumiti sa loptom, da jednostavno vidim i da se upoznam sa igračima, da znam sutra kakav trening mogu da sastavim i kakav trening mogu da izdrže. Cvetković će prvi saradnik biti Ivana Savić. Što se igračkog kadra tiče, najveće pojačanje predstavlja povratak internacionalke Anite Čampe. Novo ime i golman Nina Svetozarević iz Knjaževca. Ona i iskusna Jovana Ristić-Nikolić opravdano su propustile prvi trening. Od iskusnih igračica tu su Ivana Ćirić, Anita Drinić, pa će ekipa predstavljati dobar spoj iskustva i mladosti. Uskoro će se priključiti i sestre Tančić koje će raditi sa mlađim kategorijama. Ženski rukometni klub Pirot je juče odradio i prvi trening. Precizan termin početka prvenstva još uvek nije određen, ali upravi kluba očekuju da nova sezona startuje sredinom septembra.